tati. A ti jara ne uzire, nemoj slušati. Nek ostane među nama, reći ću ti ja. A ja tebi kažem, nisam ničija kutija. Nija, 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 nija. Svašta. Još to. Čuda da se dese, yeah. Da Miljacka mostove odnese, da ne mogu. Pa će si uzeire jaraniko, nisam te vidio danima, već sam se vala od tebe i odviko. A ja sam tebe, momo, vidio nedavno i aman smo se posvadili izravno. Nemoguće. Zeire, čuj da se ti i ja svađamo. A to do sad niko nije vidio. Da znaš šta si mi uradio, tvoj postupak se ni tebi ne bi se vidio. Ja. Helem, umalo ne dođe do belaja. Pa deo Zere, ispričaj mi, bolan sve, od početka do kraja. Neće biti lako, a počelo je ovako. Kako? Sanjam ti ja da te zovem na taj tvoj mobitel. Halo, halo, mamo, čuješ li? Halo, halo, Zere. Halo. Halo, čujem kako ne bi čuo. Evo sam se sav pretvorio u uho. Šta je bilo, Džegori, a što zoveš ovo doba gluho? Halo, momo, jeraniko stara, frka mi je. Možeš li mi pozajmit šta para? Halo? Halo, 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 Zeire. Gubiš, halo, mi se, halo. Gubiš mi se. Halo. Halo, halo. Zeire, gubiš mi se. Tako ti mene s telefona otkači. Nisam se od šoka mogao pomaći. Zeire, težak sam. Možda ti to podsvijest neke signale šalje. Haha, ma nije to sve. Slušaj šta je bilo dalje. Dosjeti se, persona moja. Nazovem te s drugog broja. Halo, halo, halo. Halo, ko je? Halo, momo, Zeire, čuješ li me sada? To si ti, Zeire. Pa šta je bilo, jel pala vlada? Da je Bog do, nije vlada, nego sam ti ja posrnuo, da ne kažem pao. Zeire, baš mi je žao i udario si se garant. Ma nije to, ganjam neki kredit, pa mi treba žirant. Halo? Halo, halo, momo, momo, čuješ li me? Tutu, tutu, the current subscriber is temporarily not available. Please try later. Tutu, tutu. Zeire, baš izradio. Jesi vala, nije me tako izradio niko, a ja znam da ti ne bi, jel tako, jaraniko? Ne bi, ne bi, ne bi. Gdje bi mene moj jaran odbio da mi bude žirant, jel da ne bi? No, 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 ne bi, ne bi. Pa hajmo onda u banku da potpišeš. Zeire, šta je tebi?
Imam od svog kredita 3 rate, moje minate, pa onda otplaćujem malom od brata. Tu imam još 17 rata. Onda od Natine prijateljice, one Jasmine ti imam, jest, i njoj sam bio žirant. I to ću ti vraćat do 2011. godine. Onda... Stani bolan, momo, šalio sam se. Hoćeš da ti uljepšam dan? O, daj. Idemo do banke, ali preko puta, u kafanu San. Ono gdje su sjedili naši Dijak i Kozomara. Evala, za iznenađenja imaš dara. Svašta. Jašta. Thank you.